Pozdrav sajanci mojim, igramo Dragon Ball. Igramo zmajevu kuglu i sada ćemo birati šta ćemo biti. Ovo je Boo, Magic Boo, oni su veoma izdržljivi, dobro se brane. Drugačiji su od ostalih karaktera, imamo namekijance, izuzetno izdržljivi. Dobra borbena moć i velika borbena moć, imamo frizu, rasu friza koji je izuzetno, izuzetno jak. Malo slab napad imaju, ali su izuzetno brzi. Imamo ovo, ne znam šta je ovo, je zemlja. Zemljanska rasa koja je izbalansirana između svih ovih karaktera, verovatno. Napade neki, naravno sajanska rasa koja ćemo mi biti najjača ovde. Imaju malo slabih health, ali znate da sajanci jačaju iz borbe i što se više bijemo to ćemo biti moćni, tako da smo mi muški sajanac. Žene mislim da su sve izumrele, jedino mogu da nastanu mešanje s drugim rasama, recimo ako su sajanac za dete sajanca i zemljanke će biti izuzetno jako i brže će doći do super sajanca i uzet ćemo ovog čoveka nazad. Idemo da vidimo šta ćemo, visina neka bude srednje neke visine. Ićemo onako i ovdje srednji da mu izaberemo kosu. Ćemo ovako kao Goku nešto slično. Oči da vidimo. Ovo su valjda Gokove. Mi ćemo staviti, evo, ovako kao Goku nešto slično. I imat ćemo nos, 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 nos. Može ovako. Što bit ćemo. Slični smo Gohanu u Dragon Ballu Zio, pred kraju Dragon Ball Zio i početkom Dragon Ball Supera. Uši ovako neka nam budu. Samo damo neko ime. Nek se zove kako ime za sejanca može biti. Neka se zove... Kroksus... Nemam pojma što znači, eto to mi je prvo palo na pamet. Mislim da je dobro ime za sejanca. Nek bude ovo, mada ne znam šta će mi to. I... to je naš sejanac. Aha. Ajde, ovo prvo. Pozdrav. I da krenem. Hej Trunks, gde si? Gde ti otac Vegeta? Hajde Kroks. E, gde si Goma? Hej! Otusa! Nanda tavaju. Evo ga, naš smo offline. Arigato! Greetings! Arigato! Da se borimo sa Krilinom, evo, ovo, Yamcha Krilin i Ten Shinhan, ovo će biti zanimljivo. Sajanci moji, idemo da pokorimo zemlju. Da vidimo ko će biti sa nama. Evo našeg lika, mogli smo i malo pre da se borimo s njim. Na našoj strani, naravno, Goku i Vegeta, tri najjača sajanca. Ovo je svetski turnir. I hajde, krenuli smo, odmah sam bacio neke manje. Evo ti malo ovih metala, ovih kameta metala, sorry. Evo ti malo ovoga. Evo ti malo ovoga. Evo ti.
Dobar salaš. Ja, promašio sam ga. Iskreno nisam da u igrici mogu, da mi se vidio, kažem ću kratko vreme da se pričutim iz kontrola. Ali djel, djel ti. Not bad! Evo ti. Evo ga. Odlično. Ej, Goku, bači se kame, kame, kame. Tako se ti izgledo. Evo ti još smete ga. Bacio sam ti dole. Kako sam promenio. Kako brz udar. Evo ti jedan leptonski udar. Ej, ja udaram i prazim. Da mogu da postane super sajanac. Evo malo da bijemo. Au, daleko smo, daleko smo. Evo ti je Marta malo peri. Evo ti je jedan. Evo ti je to da ti je to da ti je to da ti je to. Ne mogu... Evo ti leptonski udar, odlično. Kraja skin. Uspeli smo da gledamo to. Evo ti ovo malo. Evo ti ovoga. Evo ti sada. Nisam stao u gard. Evo tebi da se vratimo malo. Hvala da je bacio. Close. I thought it was done for. Ne vidim ten tim kana. Završili smo sa Yamačom. Ostaje Krilin. Napoli smo ga i bijemo ga žešći. Gađemo ga i ja i Goku. Vegeta je skoro pao. Tu smo ga i dočekali. Kaio Ken, još jedan odličan Kaio Ken. Evo ti ovoga i evo ti malo mojih. Kako ga braniš Goku? Znam da ti je to drugar Krilin, ali pusti me da ga ja dočekim. Hej Krilin! Evo ti Kriline. Kako sam se završio Kriline? Pobeda se boriti dalje, Trunks, Death Trunks, eno ti otac pobedili smo, aj samo da se biješ. Idemo dalje. Imamo još jednu bo... E, deci, radi se, hoćeš da te tuče. Aha, što kaže, radi za čas. Dobro. Okej, idemo da se borimo tamo. Da vidimo šta radi svima za nas. Sanska krv, pa normalno da imam sansku krv. Proti koga se bijemo? Ova me puko pikolo iz zeta ja. Goku! My name is Goku! Hvala ti Goku, malo. What do you want from me? You have a lot of spirit! Kako su mi izudarali značku iz zeta ja. Izgleda ja ovdje neće nešto uvijeti. Ah, kame, kame, tamo se bače na mene i ubio me, right? Uništio me Goku i izgleda smo preslavi za njih. E, radi se, pukli smo šta ti ne. Ne želim više da se držim s tom, lošu čak. Idemo sada, o. Kako si konjikiva? Ajde, daj mi neki quest koji mogu da uradimo da nije težak. Da li da se borim s ovim sajamenima? Ajde, možemo s njima. Izuzetno su jaki. I bit će teško. Ekipa će biti naravno Goku i naravno Vegeta, omiljeni likovi. I borit ćemo se... Neću ja da budem Goku. Dva Goku, šta sam uradio? Nema veze, može i ovako. Mislim da je pisao... Aha, sad znam da se to radi. Mene.
Vidimo koliko im je energija. Mislim da sam uočio nešto. Vidim Trunksa dole. Hej Trunks. Okej. Evo su Sajmeni, sada ću vam pokazati kako se bije. Evo ti Kame Kame Tala. Kame Kame Tala. Evo ti mi sam taj Kena. Mnogo se brzo umaram kad je kada Kena da sam eliminisao jednu. Okej, došli smo iz dvojica. A tu malo kamer, kamer, kamer. Samo da se zagrava malo. A tu. Kako to se nema. A tu, kamer, ti si gotov. Vegeta bio tamo jednog. Nisam ovdje da je tu. Dobili smo. Zahvaljujući meni, naravno. I došao je Radis, ovo će biti... Evo, ti si na meni. I'm not Yakarot! Okej. Vidjeli ste kako bijem Kamehame Talosom na mesto. I to je to. I postavljam da znate ovog lika. Najveći ložovi prevarant. Ej, radi se. Neće se bijem s tom. Just Piccolo, mogu s tom da si. Yes. Ajde, prvamo s Piccolo. Neće Piccolo se bije s mama. Ne sme. Idemo sad u jednu offline battle. Ej, nes. Da li imaš neku bitku 2 na 2 za nas? Ići ćemo ovako. Mi ćemo biti... Vegeta. Vegeta i Goku. Hey, it's me, Goku! I'll go. Piccolo i... Dva Piccola, neću dva Piccola. Borit ćemo se... Bore. Dva Piccola protiv dva Sejanca. Dva Namekijanca protiv dva Sejanca. Vreme da hvati. Da li mogu da se pretvorimo? Odbranio sam se, ali za malo. Jako mi napred je gleda. U dvojku se da mene sam. Ti malo, ovdje. Ovo nisam uspio da se izvučim. Ovo nisam uspio da se izvučim.
evo ti još jednu, za kraj. I sad ću da dobijemo super slavansku moju cijenu dobiti. Ej! Ajde Goku dođi od sveštenja. I pobudili smo se sa izuzetno malo energije. Sad ćemo da nas vidi ništa idemo u zavodu. Uspjeli smo da ga porazimo, vratili smo se iz mrtvih i zabavili da opet sam udarac. Ali dalje ti, opet nas je borio. Hajde dođi Goku, svesti nas. Užuri Goku. Baci mi na živu. Evo da uđe. Opet sam pao na zemlju, ajde Goku, sveći mi. Jer nije Goku, mi ništa ne bi radili ovdje. Osveštaj me Goku! Iskiluj me! Nemoj Goku da umreš! Eto, izgubili smo zbog Goku zato što je umro. To je bilo to, klip neće biti dugačak, neće da igram opet, vidjeli ste kako se bijemo, nemamo pojma, ali eto, probali smo da igramo i vidimo se kako se bijemo.